Šta skače obe? Šta skače obe? Urvana, ovo večera što si radila je toliko odvratno, zgadila si mi se. Ja nisam, da niste videli titli, ja to nisam. Da, mislila si na dete, kao što rekao. Nis mogla misliti na ne znam šta. Okej, Mikit, okej. Pa nije okej, blamiraš se! Ali ja sam rekla šta sam imala da kažem. Ja sam rekla da ja... Pa to je klošarski što si večeras uradila. Okay. Ustaneš i kažeš, Aleksandra, ružno je, rekla sam to iz ljubomore, ludila, ne znam čega, jako ružno, treba da se poniziš, da joj se izviniš, koliko god govno ona bio treba, to je ružno što si rekla. Ali ja sam ti izvinila! Ovo što si joj dečke to spuvala, bolete, dupe, nisi ni prva, ni posljedna. Ne, Ana, ti si rekla! Prvo si nam rekla da nisi to rekla, da nije to mislila, da nije bilo titla, vi ni ne bi znali šta je bilo i da nisi mislila. Ne, Lid, mislila si na dete, jer je to mala upisana u veternik u vrtić, ti ćeš to odvesti u veternik da upržiš, da ga ne odvezi socijalna služba, isto to. Znači sve su to aludirale. Ja kad sam pričala sa tobom, ja sam ti rekla da se nijednog trenutka ne sjećam, kad sam ti rekla, a ti si meni rekao, ako se... Da, rekla sam tako. Ti sam joj opet izgledala. Rekla si da nisi rekla. Rekla sam, Miki. Ana, sedi ovaj priča. Ti si završila. Pusti ga da on kaže. Dobila si reč, dobit ćeš kasnije ponovo. Ja sam rekla da nisam to rekla i zakunula sam se da. To sam Mikiju rekla da nisam rekla, da to nikada nisam spomenula. Ja ti nisam neprijatelj. Znam. Znači, nemoj da budeš govno. Znači, ružno je to... Okej, ružno je. Nemoj mi vređati inteligenciju ni meni ni ljudima koji gledaju. Mislila si na dete, kažeš, izvini, ružno je, ne znam šta mi bilo, iz besa ludila. Koliko god, kakav god bila Aleksandra, ti njoj nemaš šta da... U tom kontekstu, da, uzela si joj dečka, ti joj nemaš šta da zameriš. Pa sam mi rekao nikada nemaš njoj šta da zameriš. Nemaš ti njoj šta da zameraš, bilo šta. Ona može... Čak ima pravo to da prdi uzela si mi dečka, to je nebitno. Treba si srećna što ti... Neko tu za dečka za tri dana. Hvala, doviđenja, prijatelj.